objasni kako ona, koja vređa, omalovažavam, provociram i slobu i tebe, može da ti prije. Samo nemoj da kažeš da ima pravo, jer je slobu prevario. On ju ne vređa, a ona je njega prva prevarila i to više puta. A to to? Evo, ako ja ne mogu da znam da li ona njega prevarila, nije, ja baš mislim da nije. To što ona njega vređa, pecka i provocira, to je među njih dvoje, ja to apsolutno nemam šta da se mešam, niti želim, niti hoću, niti imam nešto tu kao pravo da što se mešam. Njih dvoje su bili u vezi 4 godine, u braku godinu dana i dalje su u braku. On, koliko god da ja njega volim i koliko god da sam uvijek na njegovoj strani, on to zna. On je uradio nešto što čak ni ja koja sam tu akter i koja sam tu s njim to uradila, ne opravdavam i ne mislim da je to okej. Izdao je, povredio je i ona ima apsolutno prava da ga vređa i da iznosi stvari koje iznosi o njemu. Da li su te stvari istinite ili nisu, to ja isto ne znam, nisam upućena. Ja sam njega znam ovdje oko 3-4 mjeseca, znam ga kakav je ovdje, šta se dešavalo u njihovom braku, ja ne znam. Znam par nekih stvari koje je meni ispričao. I to je to, nemam šta da kažem. To, kažem, ja to, kakav ja odnos imam s njom, apsolutno ne želim da mešam sa njihovim brakom, njihovim odnosom. Meni ona prija kao i to sam više puta rekla Slobi i njoj. Jeste da mi je neprijetno kada se njih dvoje, sinoć je bilo ovdje, isto smo sjeli nešto, sjedali nas troje. Da, čak sam nekom noći počeli da pušim sa njim, jer kada njih dvoje krenu da se provociraju i čačkaju vodke, meni bude stvarno neprijetno jer sam ja tu među dve vatre. Ne želim možda da se mešam, naravno da sam uvek tu za njega i da nikad neću suđivati njega, niti mogu da kažem, naravno, što mislim.